Pa da, i ti imaš u stvari u Govedini gde smo mi tada bili deca na nivou da detektujemo njih, da ih prozivamo na neki reperski način. Da, i za lične mane neke gluposti. I za lične mane i za tako te neke stvari koje su onako, mislim, potpuno ko, što bi Čule rekao, Brag and Boost pesma, ovaj, mi smo, znaš, ono, tad bili na tom nivou, a ovde, ja ne znam, znaš, da li su ljudi uopšte detektovali šta smo mi hteli da kažemo, jer tu je ključni taj moment, znam ja kome laže i od koga sam ja zgažen. Nije uopšte ovo više priča koja može da se, da se poredi sa Govedinom na tom nivou, da se bavimo našom politikom, nego nam je jasno u kom smo, znači za ovih 17 godina, stvarno nam je jasno u kojoj smo mi veš mašini.